Dobar dan. Nalazite se na kanalu Heart Time. Ovaj kanal prvenstveno je namenjen osobama koje su zavisne od kocke, kao i članovima njihovih porodica. Na ovom kanalu možete naći sve ono što vas muči. Možete naći korisne informacije o tome da li je vaš sin, suprug ili partner zavistan od kocke i na koji način njemu treba pristupiti. Nama se javlja veliki broj žena, supruge, majke, devojke i traže pomoć. Najčešća pitanja su kako mi njemu možemo objasniti da je on zavistan kad on ne priznaje da je zavistan. Morate imati dobre informacije o tome šta znači zavisnost od kocke. Na koji način se utvrđuje da li je neko zavistan ili nije. A tome će vam dosta doprineti ovaj naš kanal. Pogledajte i ostale klipove, ima čak tu i jedan test, mislim da je Dejan snimio, test koliko ste zavisni od kockanja. Znači, ono što se tiče vas je da morate čim se pojave prvi dugovi, čim on vama kleči, moli, prizna da je dužan, da reagujete na vreme. To su prvi simptomi i prvi znaci zavisnosti, znači dugovi. Kad je već neko u dugovima, taj za sebe već ima neki duži kockarski staž. On nije te dugove napravio odjednom. On je prvo trošio svoje pare, trošio vaše pare, trošio neke druge pare, a onda se tek zadužio. Znači, on je već duboko u tome, a da vi to i ne znate, a da ne zna ni on. On će verovatno reći, lako ću ja to vratiti i neću više nikada, majke mi, možda se kune šta god, njemu je razum pomućen, ali morate znati, ako uđete u taj pakao, u taj začarani krug vraćanja novca, dugovi će stalno biti veći i veći. Vi nećete moći u jednom trenutku da vratite duga, da ne prodate svoj stan ili svoju kuću ili nešto što imate. A ni tu nije kraja, zato što će on i dalje pozajmljivati. Obično se u malim mestima zna ko ima novac i od koga mogu da naplate, njemu i daju pare. Tako da vodite računa o tome sa kim se on druži i vi to nikada nećete znati. Ko su ti kamatari? Ko su ti ljudi koji daju novac? Pod kojim kamatama i pod kojim uslovima? To su jako teški uslovi. Oni vraćaju uglavnom samo kamatu, godinama, a glavnicu nikad ne vrate. I njima se čini, pa ja sam već vratio taj dug, međutim, to je samo bila kamata. I kamata na kamatu, i kasniš 3 dana, i kasniš mesec dana, i to ode u nedogled. Od nekog malog, sitnog duga to može da se napravi jako, jako veliki problem. I zato vam kažem, čim se pojave prvi znaci, odmah reagujte, da ne bi bilo kasno. To je vaša odluka, ali ja sam morala ovo da snimim zato što su me majke zvali i pitale, pa zar je stvarno on zavistan ako već kocka ne izlazi iz kockarnice, a on kaže da nije i dužan je i sve ima simptome, a majke to ne prepoznaju. Znači, vi ne želite da se suočite sa istinom, vi ne želite da shvatite zaista u kakvom problemu se on nalazi, zato što vam je lakše da taj problem prikrivate i da se pravite kao da ne postoji, da vratite dug i kao da je to kraj. A to nije kraj. Kraj je jako daleko, treba da se prođe
čitava ta edukacija koja se sprovodi u HERC timu, čitava ta edukacija treba da se prođe, da se nauči kako izbeći kockanje, kako se rešiti kockanja, kako nikad više ne ući u kazino, kako ojačati svoju ličnost, kako ojačati svoju komunikaciju sa partnerom i sa članovima porodice, naravno, i tako dalje. Znači, sve ovo ćete naučiti u HERC Time-u. Obratite se za pomoć i ja vam želim život bez kocki. To je pravi život. Pozdrav!